Reste mi, su vas primili bar tamo? Jeste ušli kod direktora u onaj kabinet da sednete, popijete po kafu i da malo pričate o iskustvima i da pruži ruku čovjek i kaže, evo. Dobro, moji ulazci u taj kabinet se nisu baš dobro odigrali za njih vreme, tako da ja ne ulazim. Dobro, ali ja to više u kabinet, tamo u onu veliku salu. Ajde da skratim. Zovemo se, da, u zatvorenom prostoru. Da li vas je primio... Dođe mnogo ljudi. Da li vas je primio neko iz vrha bolnice? Da li je organizovan prijem? Mislim da ne. Ja ne znam. Prijem, hvala. Za vas? Mislim da... Specijalno za vas nije? Ne znam, zaista. Možda nekoga i primio. Možda, ali mislim, ove ljude, moje ljude, sa anestezije ne. Da. Još jedan detalj, ja moram da pitam. Ovih dana, moje da pitam, neki traže drugačije. Ovih dana, ponovo, neću politiku, razgovaramo danas na dan izbora, ovo će ići u ponedeljak namerno, ali slanjam se od politike, ali ću morati da vas pitam. Vi ste lepo govorili da moramo sačuvamo i da učimo da živimo sa ovim i da vodimo računa. Neću parafraziram vaše reči, ali ova atmosfera sad. Ova atmosfera sada, ako čak i mene ne slušate, samo čujete zvanične izveštaje, mi smo sa brojem pacijenata kao i dnevnom pojavom ili dnevnom registracijom pacijenta, ukoliko su te brojke tačne, na istom nivou kad je buktala epidemija. Dakle, mi imamo otprilike oko 100 plus minus 10 do 20, znači 76, 80, 96. 94 juče. 94, dakle oko 100 ljudi dnevno. Ako se setimo onih dana, ja ih se dobro sećam, to je ista cifra kao koja je i bila u jeku pandemije. Mislim da smo imali jedan dobar period relaksa od COVID-a, kad su bolnice zatvorene 17. maja, i da ta euforija pobede, naše pobede i njihove, je trajala svega do 3. ili 5. juna. Od 5. juna imamo opet porast. Dakle, prvo su bila dva pacijenta na ventilatoru u celoj Srbiji. Normalno tu morate upotrebiti neki korektivni faktor. Moj korektivni faktor je puta 3 od zvanično. Obično tako se računa. Puta 3. Ovo što se objavi puta 3. Iz moga iskustva, tako je. Dobro. Mislim, vaš faktor može biti drugi, ali možete bi uzbunjivač, ali možda ćete manji faktor koristiti. I sada imamo događaje koje na kraju krajeva, pa u novinama smo izašli kao događaj 15.000 ljudi na derbiju. Idiotluk najveći. Evo, gledam Španci, prazne tribine. Rezervni igrači imaju maske, treneri maske, kopačke im prskaju. Igraju mimo, tako je, a naši moraju da skupe 15.000 ljudi koji se ponašaju onako kako se ponašaju. Koji je uzrok? Da li je to Jovanjica odradila svoje? Da li su zalihe velike, male? Ko treba da prazni? Mislim, to može da nas kazni sad? Evo, kažnjava nas polako. Pa ja mislim da nemamo mi priču. Izbori se završavaju večeras, sutra, preko sutra ćemo imati nove mere, apsolutno. Dakle, ja očekujem pozive da se reaktiviramo ponovo. E, tu ću da zaostavim, pa ćemo da, baš to ću da vas pitam. Čitao sam da se klinički centar ponovo puni, da u Leskovcu bolnica, COVID, ona koja je bila ranije. Kakve informacije imate iz Niša i da li očekujete poziv da se vratite? Situacija je potpuno ozbiljna. Ja kažem zbog sebe i pratim to i očekujem poziv. Apsolutno. Znači, 24. 5. 6. za Vidovdan ćemo verovatno imati veći uručni poziv. Šta kaže Milan Živić unutra? Hoćete li ići ili Milan Živić ovaj koji je gore? Pa vidite, zavisi od poziva. Zavisi od poziva, u principu. U smislu? U smislu
Ja nisam otišao na poziv prvi put, ja sam otišao po naredbi. Dakle, po naredbi sam otišao. A ko vam je naredio? Naredio mi je VD direktor, oslanjujući se na... VD direktor? Opšte bolnice Pirot, oslanjujući se na... Goran Petrović. Dopis, tako je, na dopis ministra zdravlja, morat ću da citiram, na zakon o vojnoj obavezi i mislim da je još nešto treće postojalo u tom dopisu. Vi ste jedini otišli po naredbi, koliko sam razumeo, Bojkića i Jelenkova. Da, njih je pozvao profesor kod koga su ih polagali i oni su se normalno... Jeli, i profesora Jankovića oni ističu kao pravi primjer.